Ja sam videla da me zove broj neki iz Beograda, pomislila sam da je vezano za vizu. Međutim, kada sam se javila na telefon, u stvari su mi rekli da zovu iz Ministarstva zdravlja povodom konkursa za zapošljavanje najboljih diplomaca u Srbiji i da sam ja jedan od tih najboljih diplomaca i da bi trebalo da dođem u Beograd u ministarstvo na razgovor za posao. Nedelju dana je do duše bilo razmišljanje, jer sam ja već ušla u tu priču da idem za Nemačku, ali jednom se nudi prilika da imaš posao u svojoj zemlji, ovde su mi prijatelji, porodica, i naravno da sam taj posao prihvatila. Mali pacijenti su mnogo lepi. Meni je najveće zadovoljstvo raditi sa decom zato što taj njihov osmeh na licu nakon što im pomognemo, nakon što ozdrave i treba da izađu iz bolnice, to je zaista neprocenjivo.